Ja sam Pepa Pras. Ovo je moj mali brat Čurč. Ovo je mama prase. Ovo je tata prase. Pepa Pras. Kad sam bila mala. Suzi ovca je došla da se igra kod Pepe. Zdravo, Suzi. Zdravo, Pepa. Želim nešto da ti pokažem. Pogledaj ovo. Šta je to? To je fotografija. Da li znaš ko je to? A, to je beba ovca? To sam ja. Ne, ti nisi beba. To je stara slika. Tada sam bila beba. Ma ne budi šašova, Suzi. Nekada pre, čak si i ti bila beba, Pepa. Ne, nisam. Da, jesi. Pitaj svoju mamu. Mama prase radi za računarom. Mama! Zdravo, Pepa. Suzi, ne znaš šta priča. Da, znam. Ona mi kaže da sam nekada i ja bila beba. Da, i jesi bila, Pepa. Vidi, imam neke slike na računaru. Šta misliš, ko je to? To je beba Aleksandar. Beba Aleksandar je Pepin rođak. Ne, to si ti kao beba, Pepa. Beba, Pepa. Zvuči kao da se lepo zabavljate ovde. Vidi, tata, to je moja slika kada sam bila beba. Toga se dobro sećam. Slikali smo te kada smo se uselili u ovu kuću. Kako to misliš? Kada si bila beba, preselili smo se ovde. Sve stvari smo preneli na našem automobilu. Mama prase je okačila neke slike. Tata prase je okačio policu. A deka prase nam je zasadio divnu baštu. A gde je sada dekino lepo cveće, mama? Tata prase se brinuo o njemu. Nismo koristili dobro đubrivo za cveće. Oh. A i vama je trebalo mesto za igru. Ti i Suzi ste volele igranje u bašti. Da li sam se družila sa Suzi još kad sam bila mala? Da, ti i Suzi ste oduvek prijateljice. Da li smo Suzi i ja i prestalno skakale po blatnjavim baricama? Ne, Pepa. Bile ste bebe, niste znale da hodate. A šta smo radile? Plakale ste. Podrigivale. I smejale se. Ne, bile smo bebe. Beba Suzi. Beba Pepa. Gu gu gaga, gu gu gaga. Posle toga ste prohodale. Ne. A gde je bio George? On je bio beba u mom stomaku. Da, bio si beba, George. Ti imaš veliki stomak, tata. Da li je beba unutra? Ohoho, ne, Pepa. Moj stomak je sav od mišića. I onda se rodio George. Kuku kaka. I baka i deka su dali Georgeu specijalan poklon. Možeš li da pogodiš šta? Dinosaurus. Tako je. Ti i Suzi ste trčale i skakale okolo. Jednog dana ste videle nešto čarobno. Blatnjava barica. Pepa, ako ćeš da skačeš po blatnjavim baricama, moraš da obuješ čizme. Obožavala si da skačeš po blatnjavim baricama. I dalje to volim. Hajde sada da se slikamo. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Oduvek je volela da skače po blatnjavim baricama.